Dobrodošli u nas. Novi video, danas 23.5. Da. Idemo na trg. Zadnji dan, festivala jednakih mogućnosti. Eto, a zašto idemo na trg? Zato što sam se ja bio čuo sa roditeljima mog frenda iz razreda. A on je inače bubnjar, a ja ću probat da ovaj koncert snimim i da prođem u prve razove. I vidjet ćete kako to sve izgledalo. Eto. Sad ćemo da ubrzamo malo vozno stanje, idemo na našoj tramvajskoj stanici na tramvaj. I onda put trga. No tako, direktora. Eto. Šta drugo reći? Da, pomalo se spremamo na more, mislim. Sutra, eto, mjesec dana će biti kako ćemo ići na more. I jedva čekamo da se maknemo iz ove prdekane Zagreb. Jer ovo je, što bi neki rekli, joj, ne dao Bog da se više vratim. Da ostanemo dole i pošaljemo dostavnu službu da dođe po naše stvari i zdravo. Jer ovo kaj se zbiva, to je katastrofala. I to je teško kalibra, ali dobro. Tako da. Na moru će malo više videa biti. Snimamo isto koji u Zagrebu. Tako da ide i naša nova oprema. Da, danas je, to jest na moru ćemo snimati sad. Isto koji prošle godine. Prošle godine snimali promo, a ove godine ćemo baš zapati. I stupanja, i bučkanja, i sunčanja, i ne znam. Čak se možda razmišljam. Molim. Vidio sam. Ono, ne znam koliko bi tebi to bilo komplicirano. Isto je luft madrac koji ovaj samo i manji. Ali izgleda ko fotelja. Znači kad vidjela ono. Ali vidio sam da. Čak sam to za mališ mislio kupit. Pa dobro, možeš ti sjesti voz kaj. Tako da ono. I to je to. Patice, gdje si išao? Baš je stala u lopicu. U lopicu si stala? Da. Idemo jesti da ćemo se... Ti... Me napredaj. Me... Zeku vrti da ti ću. Evo je. Me je žurka vješća. Da, da. Eto gledaj ti mi. Evo šef se već buni. Evo nije ovo tude, baš mi je brak. Sad ćeš mama pozdraviti. Mama, gdje mi je Duda? Ne. Kaj je sina? Ha? Ljutim se ja, i dalje. Danas je posebno napušen.
Mene se ne zanima kakav će biti mor. Ivane, Ivane, kako si Ivane, jesi se naspavao? Da, da. Tako je lijepo kad sunce sjao, ne ona kiša, da. Pišurba, da. Pišurba. Eto, ljudi, mi polaganini, ko penzioneri. Možda što smo pravnim želucam. A, dobro, budem bi kad završi taj koncert, to ti je svega 5 minuta. Ono ćemo. Sinem tijeku. Bura se silom, ne. Makar bi se mogli kupit, već dugo nisam jeo lazanje. Da, mogli bi se lazanje kupit. Konzum. Znam na kraj žive. Kojom se? Gdje sam? Jel me uspjevaš pratit? A? Gdje su te dugačke noge, da mi to vidimo? Čujem tambure, tamburica va. Kaj si mi ti pitala kak ćemo za autobusku školu sada? Pa tako si mislila, ješto sad tamo ima autobus, ono je taksi. Ma taksi je bolno. Šta si ti mislila? Pa nisam ja seronja. Pa ja sam uglađen gospodin. Nisam ja sero. Ja hoću kad idem na more, da svi vide da idem na more. Da izlazim iz eko taksija. Lijepo. I to je to. Ja lijepo nosim auto kjedajku, tu. Ti moju torbu, onu veliku, svoju prstljavu i... Idemo! More nas čeka. Polica mora slušati. Pa, gdje to li znam. No i ovog malog moram voditi, da. Aha. Bum.
da, da. Idemo se na more kupati. Na more se idemo kupati, lupati i uživati. Da, da. I sa Zagrebom samo komuniciramo sa tvojom svekrvom, sa njegovom bakom i s nikim više. Kuća ne smije, ak nema struje, nek se smije. Kak je struja otišla, tak će i doći. To je to. Nema više. Joj, kako leta. Pa ne znam, mogli bi u njega pa se skinut na Drašković gori. Ajmo. Ne ide se nekakav mali pasko. Pa ljudi. Ali nećemo. Isto koji je ovi ljudi, kaj ne mreš ni ljevo ni desno. Ono. Eto ljudi moji, ljudi moji, moji ljudi. Mislim da sam najveći A, da, vidiš da radi, zgrade su. Da smo radi zgrade. A još tu soba se obnovila. Je, eto ljudi su išli sam BA 4. Doći ćemo i ranije i eto. Da ćemo mi to vidjeti kako to izgledalo. Jeli ga ne? Nema onih, nema onog majstora. Nema onog majstora. Koji kaže da bih htio jedan potret, da to je malo boli stresa. Eto, ostat će mi vrijedno uspomenu. Ha ha ha. Da. Ljubi, a kam ti juriš? Ja tebe u špigalu ne vidim. Samo ti vidim pola glave. Nemoj da moram preko Photoshopa štukat drugu polovicu. Da. Da moram malo uzeti gletera, pa to malo da obradim preko Photoshopa. Jel' tak, sine? Haj, čuli tam boli. Da. Da, da. Da.
dosta. Tak, to je. Da. Da, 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 да. Ау, овчица си постала, да? Да. Да. Не, а че това? Хочу на тамбурок, тамбурица раз. Только матку и сестрице я оставлю вас. О, друже, генерале, где си? Куда идете? Идем на горе, на фестивал. Зовме овај један мој из школе, он је Гордан Пеклић, знаш на бубњара кај је стално тамбуро по школи. Мигин да знам, ајде Чирко, идете мало горе, ајде. Ајде, ајде, има. Ајде, бок. Да. Је. Idemo malo gore. Ako to bi zvrđalo, to je prošlo. Je, je. A evo tvoj, upravo ide. Vidja, ide. Vidj tvoje kance, kak juri. Tvoja kanta juri. Da, izazaj. Kao da je dobila po tenjuri. Čuj, ljube, ja tebe ne vidim u toj špigli. Ja ću tako me ekrana baviti da će ti biti 20 puta 20. Hoćemo ovu plestić. To ti je to. Bam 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 bam. Kak je drugar Matija, njega nije glasa ni stasa. Bog te. Nema njega ni. Podlamo se i ono ženio. Sumljam. A on igra video igre. On igra igre. Nije ni baki u stanju pomoći. Žalostno. I onda kad mu se neke kaže, onda roka im baby, roka im. Roka je, roka je. Eto ljudi, približavamo se na trgu, već jesmo, vidite. Iza mene zaba štedionicu. E sad ćemo vidjeti što je, kako je, gdje. Ať to je vědět,
To moramo se probiti. Gdje sam ja to, daj mi će se od ovih turista možda imaju sidu. Možda imaju sidu, ti stranci. A ne, ne da imam. Da, priđete. Jelačiću. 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 Ljudi. A mogu da. Ljudi, vidimo se u idućem kadru.